Eto, poštovani gledalci, ja se nadam da ste i vi uživali u ovoj divnoj numeri dve mlade vokalne solistkinje. Ja sam iskreno oduševljena jer Helenu i Milicu prvi put slušam ovako uživo. To je samo bila uvertira. Naravno, u toku popodneva bit će još jedna pesma mladih izvođača. A za sve to danas zahvaljujem gospodinu Zlatku Stojanoviću koji je danas doveo ove, mogu slobodno da kažem, neke od carskih glasova u emisiju popodne. Hvala vam gospodine Stojanoviću i dobro nam došli. Hvala ja vam na poziv, bolje se našao. Milicu Lazić i Helenu Inić ste imali priliku da čujete. Moja današnja gošća je i Magdalena Savić. Ona je našim gledalcima itekako poznata jer je bila čest gost naših emisija. No, povod za ovo gostovanje jeste svakako jučerašnji, odnosno prekjučerašnji koncert u Banja Luci. Gospodine Stojanoviću, vi ste se tamo šnjoj publici predstavili, pa možete li da nam prenesete svoje utiske? Pre svega još jedno hvala na pozivu. Utisci su izvanredni. Od samog poziva svi smo bili oduševljeni da su nas pozvali gradonačelnici Skupštine opštine Banja Luka. Impresije su nešto nevjerovatno, publika, pre svega moram da pohvalim njih tri koje su stvarno prezentovali nas, našu muziku. Drugo, publika je bila oduševljena. To su takve ovacije da ja u dugogodišnjem radu nisam to doživio kao ta jedna spontanost, jedna gostoljubivost ljudi. To je nešto nevjerovatno. Na mene je ostavio snažan utisak, sigurno i kod njih. Vi ste odlučili i izabrali njih tri da se tamo predstave. Koliko ste se spremali? Ne sumnjam da nije bilo potrebe. Pa, bit ću i otvoren. I nije bilo potrebe, s obzirom da ja sa njima dugo radim i ne samo sa njima treba, nego radim sa ostalom decom sa prostora Kosovo Metohije, radići carske glasove. Mislim, tu pre 4-5 godina smo krenuli sa festivalom posvećenom našim dojenima, našim velikanima. Tako je, to je tema koju ćemo kasnije malo detaljnije obraditi. Da, i to je bio povod gde sam po svim mestima radio audicije. Mogu da kažem da sam bio ja prijatno iznenađen. Toliki broj izuzetno talentovane dece. Sad, nažalost, treba poraditi sa njima. I rezultati su vidljivi, vi i vaša publika i gledalci su imali prilike da vide da su to stvarno vanserijski talenti sa kojima treba raditi, to je naše bogatstvo. Oni su, slobodno mogu da kažem, čuvari, naslednici i čuvari muzičke tradicije sa prostora Kosova. Pored njih, na koncertu u Banja Luci je bilo još mnogih izvođača. Bilo je dosta izvođača. Naši, opet, moram da kažem, Milan Vasić, koji je stvarno jedan i glumac, a i izuzetan interpretator. Bilo je puno stvarno puno izvođača. Gledalci imaju priliku da pogledaju deo sa koncerta u Banja Luci. Ovo je nastup naših gošći. Da. Pa eto, Milice, hoćeš li ti da nam preneseš svoje utiske? Kako je bilo? Naravno, dobar dan pre svega i srećna pravoslavna Nova godina. Ovo je jedno izuzetno iskustvo za mene. Hoću da se zahvalim našem čika Zlatku što nas je, kako da kažem, vežbao i zbog njega smo i otišli u Banja Luku. Meni je ovo prvi put da idem u Banja Luci i želim da i oni posete naše divno Kosovo. A Milice, reci mi, kada si ti počela da pevaš? Pa, nešto skoro.
Aha, dobro. Evo, zamolit ću kolege da kasnije ponovo pogledamo deo iz Banja Luke, a da sada razgovaramo sa našim gošćama. Milice, nedavno si počela da pevaš. Šta te privuklo? Šta te zainteresovalo? Kako si odlučila za tako nešto? Pa, mislila sam da sam dobra u tome i moji roditelji su me podržali i upisala sam se kod Čika Zlatka i on me je počeo da trenira. Eto, gospodine Stojanoviću, Milica, vidimo da ima malo tremu, ali potrudit ćemo se da je do kraja emisije oslobodimo, jer je izuzetno dobro u onome što radi. Neko vreme radite sa njom i sa ostalom decom. Nije naporno? Ne, pravo zadovoljstvo raditi sa njima. Mi smo, ja mogu slobodno kažem, da smo drugari. To druženje, putovanja, to je nešto stvarno samo za pohvalu i moram da ih pohvalim. To su izuzetno vaspitana deca, izuzetno skromna, mirna, nikakvi problema možete zamisliti. Evo, vratit ću se na prošlogodišnjeg festivala u Beogradu, da je njih 20-ak bilo, nikakvi problema. Znači, kolege moje iz radio televizije Beograda su bili iznenađeni. Znači, niti kalame, niti nešto, gde sam se ja susretao tokom mnogih snimanja televizijskih emisija, kad su neka druga deca u pitanju. Međutim, oni su fenomenalni. Pravo je zadovoljstvo raditi sa njima. Odlično. Helena već ima iza sebe dosta nastupa. Da. Helena, kakvi su utisci nakon Banja Luke? Pa, pre svega, hoću da se zahvalim Čika Zlatku što nas je doveo tamo i stvarno iskustvo je bilo prelepo. Ljudi su divni bili, sve tamo i tačno kada smo tamo došli imali smo tremu, ali kada smo izašli na binu trema se tako razbila. Zato što kada smo videli da publika i peva i plače sa nama dok smo mi nastupali. Da, niko nije krio emocije. A kakav je osjećaj biti na sceni zajedno sa Milanom Vasićem? Pa prelepo, stvarno. I da pomenem i Danica Krstić je bila i mnogi drugi, evo oni dvoje. Zaista mnogo eminentnih ličnosti i vi ste imali priliku da binu delite upravo sa njima. Magdalena, tvoji utisci? Moji utisci su stvarno predivni. Ovo je jedno lepo iskustvo za nas. Meni je ovaj drugi put da posetim Banja Luku i veoma su ljudi gostoprimljivi i stvarno su predivni ljudi. Ste li spremni za naredne nastupe, s obzirom da je godina tek počela, a bit će ih još? Tako je, naravno, spremni smo i spremamo se za naredne nastupe. Magdalena je učenica muzičke škole. Da li i vas dve pohađate muzičku školu? Da, i ja isto. Ja ne. Milica ne. Milica je dakle laik u ovom poslu. Da, ali već i nije laik. Da. Rad sa vama može slobodno reći i ide ka profesionalizmu. Pa ide ka kvalitetu. Pre svega to je u pitanju, drugo, jako je brzo savlada, kao što vam je rekla, za nekoliko časova, čuli ste, imali ste prilike da je čujete. Bitna je samo volja, ali naravno i podrška roditelja, ono što je Milica u svojoj izjavi pomenula. U svim ovim situacijama je mnogo bitna kako podrška mentora, tako i podrška roditelja. Da. Da, i oni su, ja mislim da su zadovoljni i meni je zadovoljstvo kad i oni pristaju časovima, kad vide normalna podrška od roditelja, primarno to je na prvo mesto, a mi smo tu da odradimo ono što treba da se odradi. I još, izvolite. Gospodine Stojanoviću, upravo ste nam otkrili da su u toku pripreme za muzički festival Carski glasovi. Vredi podsjetiti da ste ovaj festival započeli pre 4 godine, ako se ne varam. Da. I da je naišao na izuzetno veliku zainteresovanost kako mladih, a tako i starijih ljubitelja muzike. Baš tako. Evo, upravo danas smo dogovorili sa muzičkom produkcijom Radio Televizije Srbije koja stoji iza nas.
za termine kada ćemo imati koncerte, tri na našim prostorima i završni koncert će biti u dvorani Vlade Divljana u Beogradu. Koji su to datumi u pitanju i da li je to uskoro i ko se može da se priprema i da se prijavi za učešće? Pa svi, sva deca koja su ovog uzrasta, mladi, ima ih, mogu reći, skoro 30-ak. I najteže meni je kad treba da odredim od 15 pevača, onda bi je to izuzetno teško i nastojim da uvek svi oni učestvuju da li na priredbama, da li na festivalima, što mi je posebno drago, a ujedno i boravkom u Banja Luci, rukovodstvo i ljudi iz kulture su tražili da mi gostujemo, da i tamo bude festival posvećen Jordanu Nikoliću i da imamo sijaset koncerta i mogu da budem iskren, jako mnogo poziva iz Subotice, iz Novog Sada, iz Kraljeva. Odlično, da li ćete moći da postignete sve i da pozitivno odgovorite na sve te pozive? Pa, sve to zavisi. Mi ćemo nastojati da kad su raspusti u pitanju, da u tom periodu imamo koncerte, da, pošto su oni učenici, đaci, suvišno bi bilo da tokom školske godine, kad idu na nastavi, da mi imamo koncerte, ali ovde ćemo imati svakako iskoristit ćemo neradne dane i kad su oni slobodni. Pomenuli ste april mesec. Da, april, maj. Još ne znam, trebam u petak da imam sastanak u Beogradu i onda ćemo tačno odrediti datume. Dakle, peti carski glasovi ove godine, 2024. Najprve u Gračanici, a potom i u ostalim mestima. Da, nastojimo da ove godine bude u Kolskoj Kamenici. Tek smo u pregovorima sa rukovodiocima, da tako kažem, i direktorima Doma kulture. Nastojimo da svuda carski glasovi budu na prostoru Kosova i Metohije, Zvečan, Velika Koča, Goraždevac. Evo, ja se nadam da ćemo ove godine biti u Goraždevcu, tako da sva mesta budu, da taj festival bude maltene po svim mestima na prostoru. Da li se mogu prijaviti neki novi učesnici? Da, zainteresovanost je jako velika, što je meni posebno drago. I kažem, zahvalio bih i mojim kolegama koji su, da to kažem, shvatili, uvidjeli značaj toga da ovi mladi talentovani pevači izniknu, da se promovišu samim tim i oni, ali i i, kažem, oni su čuvari naše muzičke tradicije i pesme koje su Jordan Nikolić i Mara Đorđević prezentovali, tako da meni je izuzetno drago. Devojke, da li se spremate za predstojeći festival? Naravno, da. Znate li možda koju ćete pesmu ili ćete to o tom potom odlučiti? Odlučit ćemo. Imate li udjela u njihovim odlukama? Pa, konsultacije su svakako... Pa svakako su konsultacije i nastojimo da ako već njih tri pevaju, na primjer na sljedećem festivalu, ako su pevali jednu pesmu ili drugu, nastojimo da repertoar bude raznolik, da ona peva ne i dragi, dragi, da peva neku drugu, ishodno normalno glasom i mogućnostima, boji glasa i tako dalje, da sad ne bi... Ono što je meni zapalo za oko jeste zapravo da uglavnom mladih devojaka ima ambicije da peva upravo sve ove stare izvorne pesme. Kakva je situacija kada su momci u pitanju? Ja sam iznenađen time. Imamo jedno petoro ili šestoro dečaka, čak jedan i kompozitor iz Orahovca, Mali Šarić koji je sam komponovao pesmu o Prizrenu, autori muzike i teksta i nadam se da ću uskoro biti u vašem studiju i vidjet ćete raditi se jednom velikom talentovanom dečku. Tu je naš Andrej, onda je iz Mitrovice. Ima i dečaka, što je meni izuzetno drago i
Tako da nije, da nisu samo devojčice u pitanju. To meni je zaista drago da čujem sve ove informacije iz zaista pouzdanih izvora, jer mi smo imali priliku da po emisijama ugostimo uglavnom devojke. Gospodine Stjanoviću, kada ste pre 5 godina započeli festival Carski glasovi, da li ste očekivali da će to zaista dostići ovoliku popularnost? Pa, jesam. Biću iskren. I ja sam počeo sa svojih 6-7 godina. Prvi solista Radio Prištine kao klinac. A pogotovo kad se radi o velikim ljudima kao što su Jordan Nikolić i Mara Đorđević, gde je Jordan Nikolić maltene mene ovako vodio na koncertima iz poštovanja, prema Jordanu, i bili smo i prijatelji. Bio sam siguran da će ovaj festival uspjeti, a u ostalom rezultat se vidi. Tako je, ne sumnjam da će i ove godine zaista dostići vrhunac. I samo još jedno pitanje, odnosno vredi pomenuti da ste nedavno objavili pesmu sa gospodinom Momčilom Trajkovićem. Naši gledalci su imali priliku da tu pesmu poslušaju u emisiji Tradicijom kroz vekove, koja je bila emitovana za Božić, ali vi nam sada otkrite detalje. Ko je pisao tekst, ko je komponovao? Autor teksta je Momčilo Trajković. Putovanje za Prizren, stvorila se tako ideja. Ja sam autor muzike i aranžmana. I stvarno je... Ja sam bio iznenađen s obzirom da... Aj, kažu da je pesma dobra. Evo ja da pričam o mojoj pesmi, ali po ovim društvenim mrežama to i Moma Trajković mi kaže da je, ne znam, ja te preglede i tako dalje, tako dalje. Ali... Još jednu novinu za vas, ekskluzivu, snimili smo i pesmu o mojoj Gračanici. Tako da će i ona uskoro izaći na svetlost dana. I eto, to je otprilike, sad su me i prijatelji moji naterali da radim, pre svega Gordana Đorić i moji sinovi i deca, porodica, da... I ja uradim pesme, jer je mnogi deo mojih pesama tako izgubio se, nema ga nigde. I nadam se da ću i ja uskoro izdati. Vidim ja da ćemo imati još mnogo premijera tokom 2024. godine u ovom našem studiju. A sad ostaje jedno da vam poželim puno sreće i uspeha u daljem radu. I hvala što ste izdvojili vreme i bili gosti popodneva. Hvala i vama na pozivu. Hvala vam. Hvala, devojke, još jednom i srećno.